Pozdrav, dragi moji, dobar vam dan. Lepo je vreme nam, Bože dragi. Au, što nam ne bude to do kraja. Do kraja proleća. Vi ste na kanalu Bakine kuhinje. Dobrodošli. Danas ćemo napraviti jedan recept koji sam ja pronašla u mojoj svesti pre dosta dugo vremena, znači taj napisan recept, uzela sam ga od jedne moje komšinice koju sam probala kod nje. Toliko mi se dopalo i zapisala sam i to je tako ostalo. Znači tog momenta ja sam bila oduševljena i onda sam radila nešto drugo, neke druge recepte i jednostavno, znate ono kad nešto ostavite iza sebe i naprosto zaboravite. I danas ću vam to pokazati, napravit ćemo, nisam ja do sad pravila, kažem, zaboravila sam taj recept, mi smo pravili nešto slično, ali baš u ovom sastavu ovako kako je ona pravila, vidjet ćete kako je to, jao, torta joj nije ravna. Znači, torta joj nije ravna, znači nije torta. E, kaj si vidite oko struka? Družite si danas s vašom bakom i dekom i naučite još jedan lep recept. Idemo sa receptom. Za početak potrebno mi je 4 jaja. 4 jaja ćemo umutiti. Miksiramo. Evo, umutili smo bjelanca. I tu ćemo sad dodati 8 kašika kukuruznog brašna. Znači 8 kašika, odnosno 10 kašika, pardon, 2, 3, 10 kašika i jednu kašiku hlebnog brašna. Da bi na tu dodali i jedno pola praška za peciju. Pa ćemo sve to polako ovako da rasporedimo. Odlično. I sad kad smo to uradili, sad ćemo u to dodati žumance. I dodat ćemo 50 ml, dobro, nisam baš planirala i po prstima, ali dobro, 50 ml ulja, maslinovog. I sve ćemo to sad zamesiti sa kiselom vodom. Sipamo najprije 200 ml vode. Pomalo se dodaje. Znači dodali smo 100 ml samo. Thank you.
Idemo sa našim pogačicama u rednu na 210 do 220 stepeni, pa jedno 25 minuta do 30 najviše. I tu je recept koji sam žela da vam pokažem. Znači, to su te pogačice od kukuruznog brašna, koji su toliko mekane da prosto se raspadaju u rukama. Evo sad ću vam jedno pokazati. Pogledajte. Prelepo. Najfinija slana torta nije ravna. Kažem, kad sam to jednom probala, bila sam oduševljena. Čovječe, kako da... Pa evo, izazivam vas da probate ovo. Sigurna sam da ćete uvijek tako praviti. Ako imate neke plefane, kako bi sad to... u kojima možete da, da stavite u pleh da vam se ne razlije, vi stavite. Ja sam ih ovako razlijela i ona isto tako. I ovo što je dobro. Evo sam, dragi moji. Evo naših pogačica. Tortica. Evo ih. Kad ih jednom budete probali, napravit ćete uvijek. Vrhunsko. Zaista prelepo. Ma kao si izaziva da napravite i da probate. Mnogo je lepše kad u testo stavite kao su sova. Znači, sva ulja koje sadrže maslino. Maslinovo ulje. Aj, brate. Što je dobro. Da jedeš, pa ne znaš dokle. Prijavite se, družite se, pišite, ostavite neki komentarić i obavezno probajte. Verujte mi da je fantastično. Mi vas pozdravljamo sa kanala Bakine kuhinje. Pozivamo vas da dođete sutra opet u isto vrijeme. Mi će opet neki novi recept. Neka vas Bog čuva, dragi moji. Kada vam svima podari zdravlje, molim ti se Bože, samo daj nam zdravlje. I sačuvaj nas od nevolja. To je to. Ljubim vas, vaša baka.
i deka. Pravimo. Kako je dobro!